И так вот. 3, 2, 1. Спел Марца. Ебем, ти ай неко друге. Марца, нека пречиш метен си. Да. Да чуете сега. Да. Spell score za 5. Dobro, možemo prijeći na ljudi. Dispel I have fast, pa. We'll see. Bones of 4, 3, 2, 1. A jebi. Stop. Digni ga. Ulazim unutra. Ulazim ja. Feel si. Ostaća za sam. Kvil si i dopazi po sredini. Desno, desno, skroz. Bonsov. Dispel. Bonsov, pazi. E jebem. Se može van. Može, može, evo i sad ćete. A neki dispel bio ti obrću. Ma ne. Ja moram da osim. Izlazi. Odmah uzmem pa ja idem. Health call za 5. Ulazim unutra. Pomora nek ide. Digni se. Ja sam unutra, možete unutra. Kvil si sad. Premite se. Kvil si. Moram unutra. Aj brzo unutra, izađite van odmah. Baka daj. Ja sam unutra. Bonsov ide. Slazim van ja. Ajde uz njega. Samo ti uđi. Ujdem. Imate tanka, može unutra ko treba. Sam potari Adavi. Jel mogu van izaći? Daj slazite, da. A izlazi, nema ti. Ja sam interat, to sam da. Spell score neko sad, nekim trap to je sljedeći. I prvec kad budeš imao dosta. Trap to. Imam do. Ajmo van, idem van. Sam polako sam. Da, ja dobio. Ljudi polako, ima ko da kaže. Dema, idu na utra sad. Polazim. Završava se spell score. Ja sam interrupt pa nek neko uzme. Ja ću sljedeći. Ja ne mogu sljedeći. Ja sam unutra, ako treba nek uću unutra. Interrupt, ovaj ide sad neko moj. Nemam. Ajmo ja to. Ja sam, ja. Idemo na kim. Sajmo na kim. Iziđeš šeći. Ko će sljedeći? Sa svim svojim. Izlazim. Možemo sad i po redu. Uđi, uđi odmah. Idem. Ostat će za fail spoke kad bude, znate, a vi idete na drugo. Bilo se će sad, digni healera kad padne. Dispel pa kan. Jedove. Dobra, drugi boss. Digni sveticu. Idem van. Nemojte ulazit sad, niko nema. Samo ozdanite svi vani. Tako, ubijamo ga sad. Završava fail.
prolazi lijevo. Nemojte uopće ulazit, samo ostanite vani svi. Ja sam pull. I ostani tu, samo ja ću ga pull. Dispel, brzo. Ja moram se paziti. Gdje sam? Ajde, ulazim ja unutra, uvijte sa mnom. Sad je bio dispel, ubojstvo. Unutra sam ja. Sam boss. Brzo izađite. Nije se napunite. Očistit zapravo. Samo kaj tada, nemoj njih ubijat, samo kaj ti ubivozi. Izlazim van. Interrupt. Quills skroz desno. Pazi Quills. Samo bossa. I kaj taj jada je? Mruto. Hej, FN! Nema vezi. Uzmi ga, Sema, uzmi ga, uzmi ga. Ma mrta je, oto, oto, oto. Bravo. To jebe sam ti, uhjen ti krv mlade rode. Uff. Bravo. Treba nam je malo pauze. Baš. Pujebem ti igru.